dobrodošli na Palmu de Mallorca. Kan Pastilje, malog gradića, to je predgrađe Palme, glavnog grada Palma de Mallorca. Idem malo da se prošetam, to je da vidimo kako je plaža nedeljom. Da se primeti da sam već izgoreo, ovo je od jutra, s obzirom da je nedelja i neradni dan ovde. Lokalci dosta provode vreme na plaži, bez suncobrana nigde, morao sam da ga kupim jutro jer je pretoplo. Ako gledate ovaj blog, kad god ga budete gledali, danas je 11. septembar i trenutno je 32 stepena ovde. Nadam se da me čujete od ovog vetra koji je odjednom počeo da duva. More pretoplo, jutarnja je oko 23-24, pa za par dana javljaju čak i 26, iako ono je već sredina septembra. Otići ćemo večeras i do Palme, glavnog grada, da vidimo malo taj deo i katedralu. A ovih dana ćemo i zamiti auto, pa ćemo da obilazimo i par nekih gradića, uvala, ako budemo stigli i neka popularna sela. Tako da, eto, čisto ako planirate, ne znam što se ovaj vetar razduvao, ali jako je toplo svakako. Ovo je javna plaža, tako da iznajmljivanje ovih suncobrana i ležaljki će vas koštati bar jedno 12 do 15 eura. Zato je možda i poželjno da kupite suncobran kako biste mogli da sami planirate vreme, ne morate uvek biti na istoj plaži, pesak je sitan, tako da nećete imati problem da zavodete suncobran. Ali eto, kao što kažem, javna plaža, dugačka 7 km, ovde sve iza je Palma, suprotna strana, pa bukvalno ovo je u stvari jugoistočni deo ostrva, dok je vamo suprotno jugozapadni. Tako se i plaža u stvari proteže i malo je smor što ovde nema palmi na samoj plaži, zato je pametno uzeti suncobran da ne biste izgoreli, ja ne podnosim sunce. I evo, već se topim, jako imam faktor. Ovde na plaži možete često da nalećete na toples, ko voli da se sunča bez brusa, žene, devojke, izvolite u Španiju. Dobra stvar ovde na Palmi je to što sunce zalazi tek oko 8. Ja sam na primjer 5. godine bio u Egiptu u isto vreme, slično kao i sad, znači negde u prvoj polovini septembra. Tamo sunce zalazi u 6 i sve plaže se zatvaraju u stvari u 6. Ovde eto imate dva dodatna sata za sunčanje i za kupanje, što je super. I ujedno ova plaža, ova glavna plaža, Playa de Palma, se nalazi na sunčanoj strani od jutra. Celom dužinom obdanice vi u suštini imate dovoljno vremena da se okupate, u smislu izloženi ste svetlosti sve vreme. Kao što sam malo pre spomenuo, ako ne kupite suncobrane, uvek možete se zavoditi u senku. Odnosno, iza senke je kuće čuvara plaže. Ali generalno, nešto se vetar razduvao danas, tako da ovi suncobrani baš i nisu nešto snažni. U Palmu, glavni grad Palma de Mallorca. Ukoliko odsedate u ulicama koje su paralelne sa glavnim šetalištem ovde pored Playa de Palma, malo me vuče na Playa del Carmen, pa zato imam bug, hvatate bus 25 koji vas vodi direktno do katedrale u Palmi. Karta košta 2 evra u jednom pravcu, tako da spremite siću. Ukoliko želite da pogledate i raspored vožnji kada bus kreće, imate aplikaciju koja se zove Mobi Palma, tako da tu možete da vidite raspored stanica gde se tačno nalazi bus, ili jednostavno pre samog polaska samo isplanirajte
ovaj check-in, check-out po linijama da vidite gdje možete da presedete i sve ostalo. Koliko su mu uputili, u busu možete kupiti kartu za nekih 10 ulazaka, košta je mislim oko 15 evra, tako da možda malo uštedite što se tiče toga. I kada ste u gradu, nema potrebe za iznajmljivanje automobila, jer je grad najbolje obići pešaka i vidjeti sve znamenitosti. Vidimo se u Padu. I upravo smo se ispalili jer u busu mora maska. Jebi ga, korona se zjebala, tako da obavezno očigledno ponesite masku jer vam je samo u prevozu traži. Ništa, opcija B, ili idemo do hotela po masku, la mascarata. Ili kako već. Ili ćemo da odemo na suprotnu stranu i da idemo da šetamo po šetalištu. Inače, ako budete odsedili u ovom hotelu Caballero, ili kako već, pripremite se na pešačanje zato što imaju samo dva mala lifta koje je nemoguće dobiti, a mi na 5. spratu i tako malo podaš. Turbo. Mi smo u bus, ali znam malo da ne uđemo, pošto smo trčali, nikada stane. Tako da, sad smo ok i idemo do Palme. I evo, malo šetamo ulicama Palme. Prevruće je, ali dobro je što je prazan grad, bukvalno nema nikog. Ove uličice, ne znam, podsjeća me i na Maltu i na Amsterdam čak u nekom trenutku. Ove uske ulice, valjda zbog toga. U svakom slučaju, pošto nam je plan bio da dođemo i preko dana, sad smo skoknuli preko noći, mislim da je pametno jer je ovdje nepodnošljivo kad je 30 plus jer je vlaga prevelika. Ali u svakom slučaju simpatično napravljen ovaj grad sa uskim ulicama, sve vodi svuda. Bukvalno se od katedrale koje smo prošli penjete i dalje ulazite u centar grada. Sad sam se setio zašto je prazno, zato što je nedelja uveče, bukvalno nema nigde nikog. Tako da eto, ako hoćete da izbegnete gužvu, dođite nedeljom uveče u Palmu i uživajte. Iz vode koja je pretopla, by the way. Balearska ostrva se sastoje od ovog glavnog velikog ostrva Majorke. Severno je Menorka, a južno je Ibica.
On je nekih 2 sata trajektom odavde, međutim, iskreno, meni se ne ide tamo toliko, s obzirom da neću da partijam. Umesto toga ću rentirati auto i onda ćemo da posjetimo još par nekih mesta. Ali eto, ako imate u vidu da malo imate aktivniji odmor sa tim čurkama i sa aktivnim odmorom u tom smislu, onda pravac Ibica koji je negde ovde. Inače, voda je kristalno čista. Ne znam kako možete da vidite ovako. Ali evo, kad budemo krenuo kadar, da vidite ovde negde dubine metar i pol. Evo nas na ručku, malo su naoblačili kada će kiša, pogotovo tamo, ne znam, vidite ove oblake. Zanimljivo je ovde u restoranu što je pušenje dozvoljeno samo van zone samog restorana. Bukvalno morate da izađete skroz tamo preko puta i da blejite ispod palme i da pušite. Ali nema puno pušača, tako da ovi koji puše su sklonjeni van zone restorana. Evo mi na večer i ovde u hotelu, i sve što mogu da kažem jesu sve preporuke za ovaj hotel, jer stvarno bilo bi suludo da bilo ko ima bilo kakvu zamerku za hranu. Svaki večer je drugačije meso i dezert, a pored toga imate ono osnovnu ponudu od pizza, pasti preko delikatesa do milion salati, milion umaka, milion dezerata, tako da sve preporuke za ovaj hotel, ako ništa drugo, makar zbog hrane. Dok malo ovde čiliram ispod suncobrana, par korisnih informacija. Viza za građane Srbije za Španiju nije potrebna. Što se tiče ulaska u zemlju i COVID situacije, kao što sam i ranije rekao, jedino mesto gde vam je potrebna maska jeste javni prevoz. U ostalim objektima niko bukvalno i ne traži, ali vas u busu neće pustiti sa maskom. Poželjno je imati, odnosno potrebno je imati i onaj naš zeleni sertifikat, ali pored toga morate da popunite i na njihovom zvaničnom sajtu vlade Španije dokument o ulasku u zemlji, gde ćete u stvari da priložite taj PCR obrazac, odnosno zeleni sertifikat, pardon. Ali ista priča, znači ako ste vakcinisani, sve, ja mislim, vakcine dolaze u obzir, i posebno ako ste boostovani vakcinom, tako da ste sigurni, ili to, ili ono PCR pred let, ili brzi antigenski pred let, ali u suštini najbolje da popunite taj upitnik tamo i onda samo QR kodom skeniraju pri ulasku na aerodrom. Voda nije za piće. Cene benzina, koliko sam video, dizel je 1,70 nešto, regularan je 2 koma nešto, tako da je svakako malo skuplji u Srbiji, ali u odnosu na njihove standarde, to je opet jeftinije nego kod nas. Sve ostalo, ne znam, po većim supermarketima voda se kreće od 0,5 eura po litru pa na više, i ima i neku foru da ako kupite 2 neka proizvoda, taj drugi dobijate po tipa 70-80% nižoj ceni. Tako da ako vam, ne znam, treba nešto od kozmetike, može se isplati da kupite ovde. Imate dosta outleta u okolini, imate Lidl, imate sve. Lokalci na plažama vole da bleje na stolicama, kao što možete da vidite ovde u kadru iza mene, i oni se bukvalno čvare po ceo dan ovde, ne znam kako mogu na ovu vrućinu da se peku ovde po ceo dan, ali bukvalno se ne pomeraju. Zabodu stolicu i evo i ovaj dekica ovde malo širi noge. Što se tiče vremena, zna da bude sunce, a zna da bude i oluja. Tako da nemojte da vas uplaši ove olujni oblaci, pljusak ovde jako brzo prođe i bude opet toplo, tako da možete samo da se sklonite, da vam čisto peškiri ne bi pokisli, ali u suštini toplo je.